U Vidanju, selu u opštini Klina u Metohiji, danas Srba ima u 50 kuća, a pre ratnih dešavanja u pokrajini ih je ovde bilo duplo više. 99. godine selo je spaljeno, a ovdašnje srpsko stanovništvo je utočište našlo u gradovima centralne Srbije. Dobar deo njih se tada vratio u selo gde i danas sa porodicama žive. U ovoj privatnoj kući smeštana je osnovna škola Radoš Tošić, istureno odeljenje iz Osojana, a u njoj nastavu pohađa 14 učenika. I pored loših uslova za rad, bez struje, mališani su, kažu nastavnici, marljivi i odlični đaci. Ova vaspitno-obrazovna ustanova je novcem Kancelarije za Kosovo i Metohiju nedavno rekonstruisana, pa su sada uslovi za rad nešto bolji. Ovdje mi je mnogo lepo, družimo se, a i učionice nam sada bolje izgledaju nego pre. Pre nam je već bilo, nismo imali baš neke najbolje uslove za učenje, a sada već imamo. Pa najviše mi nedostaje društvo ovdje. Srbe iz Vidanja, nastavno osoblje i osnovce posetio je ministar zadužen za Kosovo i Metohiju Aleksandar Vulin, koji je školi uručio kompjuter, a učenicima poklone. Vulin je najavio da će već od narednog meseca osnovci imati po jedan topli obrok koji će finansirati Kancelarija za Kosovo i Metohiju. Dakle, deca vredna, deca uče, a 4 godine niko im nije okrećio školu i niko nije se pobrinuo da imaju bar pod, da imaju bar malo civilizovanije grejanje. Teško mi je to da razumem i evo iskreno pred vama govori, stidim se. Ali se stidim što je moguće da 14 naše dece 4 godine nema ni elementarne uslove za školovanje. A vidite da uče i vidite da rade. Vidite ovu zbornicu, ovo nije zbornica. To mora da se promeni, moramo da nađemo način da ovo rešimo trajnije. Znate, u ovom selu je, evo sad mi kažu, rođeno je 6 dece i 7 je na putu. Pa zar ne zaslužuju da imaju školu? Zar ne zaslužuju da imaju civilizovan objekat? I na tome će Vlada Republike Srbije svakako raditi. Mi smo zato ovdje. Nema ni veće radosti, ni veće odgovornosti, nego da pomognete našoj deci da kroz obrazovanje dođu do neke bolje sutrašnjice, da nešto učine od svojih života. To je na nama. I što se tiče Vlade Republike Srbije, to će biti obezbeđeno i to mogu sigurno da im garantujem. Moramo to da rešimo sistemski, moramo da rešimo trajno. Obradujem se kad vidim ovu pametnu decu i ovu vrednu decu, a rastužim se kad vidim u kako teškim uslovima žive. Važno je da su ova deca ovde. Samo je to važno. Ako su oni ovde, mi ćemo sve obezbediti. Mi ćemo uspeti da obezbedimo da se školuju kako treba i da bar, ako već nemaju slobodu, kako imaju njihovi vršnjaci u Beogradu ili Novom Sadu, bar da imaju obrazovanje i uslove za obrazovanje kako imaju njihovi vršnjaci u Beogradu i Novom Sadu. Kancelarija za Kosovo i Metohiju suštinski postoji zbog toga. I to je naša najveća i najvažnija dužnost. Velika je podrška što je ministar danas došao ovde. I verujte mi da sam i uzbuđena, jer posle 9 godina prvi put neko dolazi ovde. Znači, ministar. Hvala, gospodine ministre. Kako radite sa ovom decom ovde? Pa, uslovi su teški. Uslovi su teški, ali mi se trudimo da koliko god možemo deci prenesemo znanje i da im izađemo u susret. Ova deca nikada nisu bila na ekskurziji, malte ne da kao sva ostala deca u Srbiji. Naša deca uvek su ovde, znači samo ovde, što je stvarno teško ovde živeti i raditi, ali trudimo se da opstanemo i da... Ako im date slobodno 4-5 dana, od iduće nedelje doći. Hoćemo. Dajte im slobodno. Kažite nama kako se zoveš. Pavle. A koliko, Pavle, ti imaš godina? 5. Koliko je to? Da vidim, pokaži. Bravo. Ideš u predškolsko? I kako ti je tamo? Šta radite? Šta radite u školici? Pisamo, crtamo, sve. A šta se tebi najviše sviđa tamo? Da bojim. A šta bojiš? Imam neke sveske tamo. A da crtaš, ili voliš? Šta najviše crtaš? Šta na? Ne znam da crtam ja. Kako ne znaš da crtaš? Ali znaš da pevaš? Stvarno? Koju pesmu najbolje? Najbolje pesam sve, ali stidim se.
Ministar Vulin je posetu Vidanju završio u domu 13-člane porodice Buličević, koja ga je upoznala kako ovde živi, sa kojim se problemima susreće i na koji način ih za sada uspešno rešava.